Ti si najsimpatičnija i najlepša devojka koju sam ikada upoznao. Ma daj, to samo kažeš jer želiš da me odvučeš u krevet. Wow, još si i pametna. Za tebe bih se popeo na vrh Mont Everesta, preplivao Atlantik, osvojio severni pol, rvao se sa medvedom. Jao, stvarno, ajde, dođi do mene. Pa ne mogu bre po ovoj kiši. Zdravo, ja sam Jela. Blago tebi, ja crko odgladim. Jeli, tvoj bivši imao jugića? Jeste, kako znaš? Pa vidim kako mi lupaš vrata od audija. Ćao, lepotice. Pali, nisi moja liga. Pa šta? Možda se sretnemo u kupu?